mislim da si zaslužio, si mnogo naporno radio. Možeš ga testirati baš sad. Wow, jej, to je sjajno. Hvala ti puno. Da, ima novi mogućnost vibracije i AI može ti pomoći za veoma težak rad. Glupa engleska i glupi pokloni, najgori Božić ikada, pokazat ću mu. Sekund, ima novi mogućnost vibracije. Da, lepo spavaj, lepo spavaj.